Požarevački bazen je spremno dočekao novu letnju sezonu i bez velikih promjena u odnosu na prethodne godine, kazala je organizatorka programa Margita Marković. Sačekali smo tu temperaturu koja je potrebna 21 stepen i to je bilo 4. juna. Faktički da kažem da je sezona otvorena 4. juna. Od tada pa do danas temperatura vode raste. Naprimjer, danas je 25 stepeni, idealna za kupanje. Iako vremenski uslovi nisu i dalje idealni, voda jeste, zato što pod ovim uslovima temperatura vode ne pada. Dva puta nedeljno se vrši ispitivanje vode. On se puni gradskom vodom, tako da izuzetno je čist, znači jedan od čistijih bazena. Mi čak za svih ovih godina, iako dva puta nedeljno higijenski zavod vrši ispitivanja, nikada nismo imali probleme sa vodom. Znači nikada, bez obzira na sve priče. Tako da dokazi su tu, mi svake nedelje dva puta dobijemo izveštaj iz našeg higijenskog zavoda, jer oni to dva puta nedeljno rade. Cena ulaznice ove godine je 150 dinara kao i prethodne godine. Kako je to moguće? Pa moguće zato što mi imamo dogovor sa gradom, mi smo dobili subvencije od 2 miliona dinara, naravno, koje su na mandate kao subvencionisane cena, međutim mi tu radimo neko popularisanje plivanja. U okviru toga držimo iste cene karata, iste cene škole plivanja i obuke neplivača, a radimo, na primjer, takmičenje škola svih besplatno. Cene su na prošlogodišnjem nivou 150 dinara je dnevna karta, 900 dinara je nedeljna karta i 3100 dinara je mesečna karta. Mesečna karta je 31 kupanje, znači vidite, ako je 31 kupanje, to je po 100 dinara faktički, a dnevna je 150. Faktički je velika ušteda na tome. Mi smo imali u pretplati sezonsku kartu koja je bila čak 3000 dinara, ali ona je trajala pre početka sezone. Međutim, i ovo je dosta povoljno jer naša karta nije vezana za određeni mesec, ona je vezana za broj kupanja, tako da faktički mogu sedmoro mladih da dođu zajedno i da uzmu nedeljnu kartu i da je uzmu po 900 dinara umjesto da plati svako od njih po 150 dinara. Tako je isto i sa mesečnom, ona se precrtava na dan kupanja, koliko njih bude i koliko je kupanja, toliko se precrta, znači nije vezana za određen mesec. Da će ove godine biti organizovano noćno kupanje? Pa ove godine će biti verovatno kao i svake godine, znači neće biti samo noćno kupanje, mi ćemo imati školu plivanja, obuku neplivača, a rekreativno plivanje ili noćno kupanje, ono je vezano za vremenske uslove, ono se radi tamo negde kad su temperature spoljašnje nepodnošljive i onda može da se radi, sada već znate, sada posle 8-9 sati je temperatura hladno je za kupanje, znači još nije vreme za to. Tamo negde u julu, avgustu, otprilike, kad temperature budu konstantne, 30 i nešto stepeni, onda se radi noćno kupanje. A isto tako i škola plivanja i obuka neplivača krenut će onda kada to budu dozvoljavali uslovi, jer one idu posle rada bazena od 7 sati. Znači, trebalo bi da u to vreme bude neka temperatura pogodna za pretežno decu koja se obučavaju. I još da naglasim, ja ne znam da li to stalno mešaju ljudi. Obuka neplivača i napredno plivanje su dve različite stvari, znači obuka neplivača je da obučiš decu koje uopšte ne znaju da plivaju, da se održavaju na vodi, a napredno plivanje je da ih naučiš stilove, znači da oni mogu da plivaju određenom tehnikom. Tako da to se razdvoji, mislim da građanstvo to nekako nikako ne razdvoja, pa se misle da je to isto, ali nije isto, to su dve vrste obuke. Bazen je otvoren svakog radnog dana od 10 do 19 časova. Cena ulaznice je 150 dinara, a za decu do 7 godina ulaz je besplatan.